Pozdrav ljubiteljima tarota. Da vidimo šta se trenutno dešava sa vagom. Zanima nas ljubav. Radimo ovu energiju ametista. Selenita. Gorskog kvarca. I nezaobilaznog turmalina. Crnog turmalina. Vidimo šta se dešava s vagom u ljubavi u ovom periodu. Sada je 31. oktobar, pa nekoliko sledećih dana. Vaga, ljubav, šta se dešava s vagom? Želim jasne i precizne poruke za dobrobit svih. Želim poruke iz polja čiste ljubavi i najviše svesnosti za najviše vagino dobro. Aha, možda se u ovom periodu pojavljuju devica, ovan, lavi, strelac, ali vrlo je moguće da bi vaga trebalo da nešto promisli o ovom vatrenom znaku, jer rekla bih da prilazi energija vatre. Hajde da vidimo. Neko, čitanje ne može odgovarati svakoj vagi, neko izlazi iz situacije koja je bila nekako nategnuta, dakle dolazi do pomirenja. Ukoliko, mislim da nije nova osoba, ovo je postojeća osoba i da je bilo nekakvo razmimoilaženje zbog nekih priča, ogovaranja, ovaj rekao ono, onaj rekao ono i da je to uzburkalo naš ego. Međutim, bez obzira na to, još jedna stvar. Ovo čitanje se može u stvarnosti desiti nekim vagama tek tamo možda od srede, četvrtka, petka, ali nekima se već dešavalo subotu, nedelju. Pre tri dana. Dakle, sve će se ovo srediti. Ako je bilo neki, ako je bio neki poziv koji nas je uzburkao, uznemirio. Ako je postojalo nešto što nas je nekako izbacilo malo iz ravnoteže i ticalo se naravno drugi koji se tu mešaju, mešaju se iz gluposti možda, ne iz zlobe, nego eto našli su se gde ne treba. To je test univerzuma. Donećemo odluku, možda smo prirodno sada u ovom lunarnom nekom ciklusu i u celoj ovoj nebeskoj konstelaciji i mi baš nismo u savršenoj ravnoteži, ali šta je dobro? Dobro je da će vagom vladati srce, a ne ego, i vaga će reći ne, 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 neću da se primim na te priče, opušteno i skulirano. I zaista u bliskoj budućnosti imamo razgovor. Petica mačeva naopako uvijek sugeriše, petica uvijek bolja naopako nego uspravno, i ona nam sugeriše da će se stvari raščistiti. Pošto je karta mentalna, znači stvari ćemo vidjeti i druge vizure. Pogledat ćemo, aha, pa to je to. Ništa se strašno ne dešava. Znači, mislim da je ovo neko bla bla koje je moglo da nam smeta. Pa da vidimo. Zbog toga se neko povukao, ali ipak imamo želju da se izmirimo. Partner s kojim vaga komunicira u ovom periodu ima vatrene kvalitete, mogao bi da bude lavovan strelac, ne mora, može da ima možda poznaku ili neku bitnu planetu u lavu, strelicu i ovnu, pa da ima te neke elemente koje nas podsjećaju na vatrene znake, znači da je pun entuzijazma kad krenu nešto, teško je nju ili njega zaustaviti. Najčešće vidi optimističnu sliku svega, što ne znači nikako da je ta osoba naivna, samo da nju motiviše želja i strast koja pokreće. To je energija koja vagi prilazi tokom sledećih dana. Vaga se plaši da bi mogao odnos možda da se nekako prevrne, izvrne u nešto što nije bio, da postane šestica kupa naopako koja kaže raskid, nemamo saradnju, ne razumemo se, razočaranje,
Ali neće biti tako, na svu sledeću mi imamo obnovu i imamo početak. Za one koji žele nešto novo, the fool uvek označava, ma ja idem u nešto novo, vreme je za one koji su sami. A za one koji su u vezi i koji su imali neki povuci, potegni odnos u poslednje vreme, mislim da je pred nama čist start i da se tome može verovati. Hajde vidimo prvo ovu dvojku kupa, šta nam ona govori. Ona uvek govori o lepom partnerstvu, o tome da se s nekim divno slažemo. Ova karta govori o tome da, recimo, kad se s nekim nađemo i počnemo da pevamo, mi vidimo da nam se čak i glasovi lepo slažu. Znači, ovo je stvarno slaganje. Vidjet ćete, na toliko nivoa se slažemo s tom nekom osobom. Kad god se ova karta pojavi, ne mora da govori o savršenoj ljubavi u onom smislu. Mi ćemo se venčati, imat ćemo decu i ostarit ćemo, ali može da govori o jednom dubokom prijateljstvu sada i ovdje u ovom trenutku. Mi imamo jednu emotivnu povezanost koja nas hrani. A to je divno. I na tome treba da budemo zahvalni. I svesni smo toga i zbog toga ćemo uspjeti da kažemo, ej, ajde da mi sednemo da popričamo. Ajde vidimo dvojku. Neko zna šta se dešava, shvata da u vezi postoje trenuci koji predstavljaju teret i da možda sreća uvijek nije na našoj strani. Ali ako budemo komunicirali, ako budemo iskreni, prevazići ćemo osjećaj usamljenosti i izolacije. Ajde vidimo peticu mačeva. Ovo je čitanje, dakle, za... kako vidimo, one koji trenutno imaju nekoga. Pa da vidimo peticu mačeva naopako koja kaže da ovdje više nemamo otimačinu, da više niko nije sebičan, da sada svi vide koliko jedno druge značimo i da treba da krenemo ponovo, a posebno mislim da to vidi vaš partner. Pa da vidimo malo preciznije peticu mačeva. Petica mačeva... šta kaže? Petica mačeva kaže, izašli smo možda, ako je trenutno neki prekid i ćutnja, izašli smo iz neke vrste nezdravog odnosa i s tim smo završili. Nikad više neću da se vratim u ovu fazu, kaže neko. Jeste, možda sam trenutno sam, ali tamo gdje sam pre bio, da mi je nejasno, da se osjećam nekako kao u zapećku, da ja sad treba sedim negdje i da ćutim, da ne znam o čemu se radi, s tim je gotovo. This is the end. Ulazimo u novu fazu. Nešto će se novo desiti. Neko shvata ponuda, nije iskrena. Znači, mi će pretpostavljam neki susret u kome vaga kaže... mi se tako lepo slažemo, ali moramo ovo da ispeglamo. Pa da vidimo šta to vaga vidi kao neiskrenost. Kao ponudu koja me ne zadovoljava. Neki će biti vrlo hrabri i detaljno će izanalizirati tu četiri oka, ako je moguće, priču emotivnu koju su, da bismo mogli da dođemo do neke nove baze. As Pentakla govori o početku, o nečem novom, o novoj vezi, za neke moguće da počne nova veza, ali za one koje žele da prestruktuiraju staru priču, mislim da je to moguće ako budemo bili odlučni. Budimo odlučni, porazgovarajmo i možemo da krenemo u nešto novo i sveže. Ajde vidimo ovog kralja štapova, koji ovdje izgleda savršeno izbalansirano. To je neko koji je u ovom periodu smiren, zadovoljan, voli prirodu, svestan je svega oko sebe, nežan i brižan prema svemu, prema životinjama, prema prirodi. Ovo je salamander, ovdje mi govori o mudrosti. To je neko s kime se sada može komunicirati, možda pre 15, 10, 20 dana nije moglo, ali sada bi moglo. Pa da vidimo, King of Swords, nije mnogo hrabar. Nije mnogo hrabar, ali iskren. Možda neće krenuti prvi. Pa dobro, što se njega tiče, njemu je sve jasno i on vam neće slagati. Znači, reći će kako stvari stoje, izneće na
Na videlu i svoje strahove i svoje sumnje, ovo će biti verovatno neki iskren razgovor. I ajde da vidimo u konačnom ishodu DFU koji nam govori da krećemo u nešto novo, ali to nešto novo je stvarno novo, kao kada idemo na ekskurziju pa se radujemo, pa uveče pravimo sendviče, pa sanjarimo, pa se dogovaramo, pa kako će biti, možda idemo na neki put. Ili neki su stvarno završili sa starom pričom, mada ne bih rekla da je završetak i odmah na ovaj početak. Mislim da je ovo obnova nečeg starog, ali da si sada sve drugačije, da nam zato izgleda novo. Novo. Evo imamo šesticu kupa, pomirenje, ujedinjenje. Wow, divno, divno. Možda imamo kontakt sa bikom, možda imamo kontakt s lavom, nemam pojma. Ali ja bih rekla da u tokom sljedećih nekoliko dana, ako budemo bili hrabri, da popričamo o onome što nas muči, o našim sumnjama, o tome kako se mi osjećamo. Znaš, se traži hrabrost, ovo je neko vreme čišćenja, razni su portali sada otvoreni, budimo hrabri, recimo što iskreno želimo. Evo, karta pomirenja, karta prepoznavanja, karta radosti i početka nečeg što je lepo i što nas greje i obasjava. Napolju su ujutru ružni, magloviti dani. Ja volim maglu, nije mi to ružno, ali nije svim ovako. Ne doživljavaju svi tako. Dakle, u ovom periodu ova karta sunca deluje zaista kao inspiracija, obasjanje tokom jedne hladne zime. Imamo ponovo susret, imamo radost, optimizam, jupi, krećemo u nešto novo. I vrlo moguće će se veza produbiti, da će veza postati kvalitetnija. Voli sebe, ceni sebe. Sebe imaš za ceo život, svi drugi su prolazni. Sve je to mesto. Potrebno je da budemo u tihoj nekoj meditaciji, u kontaktu sa višim ja, u kontaktu sa izvorom. Tokom dana, minuta dva, budite svesni da nismo ovde sasvim sami. I šta je bitno? Grounding, ostani, znači, povezan sa majkom zemljom. Nemoj da gubiš tlo pod nogama. Već znamo, hodaj bos, sad se ne može baš hoditi bos, ali možemo da hodamo bos i da zamišljamo, i ne moramo hodati bos i uopšte, možemo budemo u cipelama, u martinkama i da zamišljamo kako iz naših stopala duboko, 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 do majke zemlje seže korenje i kako upijamo tu taj divni, vreli, rastopljeni metal, jer tamo se nalazi tečni metal koji upijamo, daje nam snagu. Povezani smo sa svim oko sebe. Kloniti se nekad u šetnji na drvo. Povezati se s majkom zemljom. I to je dobar način. Da vidimo personal power. Ne odustaj od svoje lične moći. Ja se sećam da su vage ovo imali u januaru. Ja sam vaga. Međutim, nisam poslušala ovo. Posle sam se kajala. Personal power je karta koja kaže stvarno imaš moć, čoveče, zgrabi je, nemoj da dopustiš drugima da odlučuju za tebe, ti imaš moć da odlučiš i u skladu sa tim da uradim. Budite hrabri, vage, budite hrabri, okružite se bojama koje motivišu, okružite se nečim. Personal power.